Ne. Hej, policijo, neko je ubio moja dva druga, molim vas, pobrinite se za ostale ljude. Ne znam ko je, ne znam šta je, vidio sam samo crno, evo ih, moja dva puno dobra druga. Ste živi. Diše, ima spasa. Šta je to? What the fuck? Hitra, ne, molim te vas, pomognite moja dva drugara, četiri drugara su tamo, u miru. Evo ih. Požurite, molim vas, doći će neko, molim vas. Živi ste, drugovi moji. Živi ste, drugovi moji. Živi ste. Živi ste. Šta? Bežite!